prvo tražiti? O, to je pomfrit sa kečapom. Ništa lakše. Okay. Pomfrit, to nije zdrava hrana. Ja znam kako da spremim to. Naši junaci počinju da spremo. Tom prvo odlučuje da zagreje tiganj. Veoma čudno, ulje se ne sipa. Okay. Sipat ću ulje pravo iz flaše. Ovoliko će biti dovoljno. I vatru ću pojačati. Odlično, sad mogu da pršim. Let's go! Tome, ne. Au, pomoć, sad će izgoreti. Pažljivo, mladiću, bolje gledaj kako baka kuva. Treba uzeti malo ulja. Smanit ću vatru i dodat ću krompir. Dobijemo hrskavu koru i nežni sadržaj unutra. Kada krompir dobije zlatnu boju, može se staviti na tanjir. Jao, kako je dobro ispalo. Ostaje dodati ukusni kečap Heinz. Moja unuka će biti oduševljena. Da li ćete to stvarno dati svojoj unuci? Sad ću vam pokazati kako se to radi. Uzimam pače mirisne slanine i serviram na nju krompir. Sad ću motati krompir u rolnu. Od običnog krompira dobit ćemo lepo i neobično jelo. Na vrh dodat ću kap sirupa od brusnice. Remek delo kulinarske umetnosti je spremno. Svaka mi čast. Smislio sam nešto bolje. Gumene bombone sa ukusom banane tako liče na krompir. A ako dodam sirup od jagode, bit će potpuno kao krompir sa kečapom. Ali slatko na ukus. Eto šta će se sigurno svidjeti mojoj sestri. Konačno je sve spremno i može da se proba. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Malo i Kate se očigledno dopalo. Zanimljivo, kako će joj se dopasti gurmansko jelo? Kuvar je iskoristio neobičan recept. Ali on nije bio dobro ocenjen. I ostao je poklon od brata. Liči na krompir i kečap, ali to je... Manchmelo i sos sa ukusom jagode. Umači i jedi. Ostalo je samo da se izabere pobednik. Bakino jelo, svaka čast, bako. A sad beba hoće ukusne domaće vafle. Nema problema, draga. Šta, ne vidim? A, vafle. Da, ja umem da ih spremam. Video sam recept na YouTube-u. Treba razbiti jaje. Joj, ljuska je upala. Pa dobro, nije strašno. Dodaću šećera. Sipat ću više, tako će vafle biti ukusnije. Jao, pa nema veze, šećera ne može biti mnogo. I mešam, mešam, mešam. Osjećam moje srce, ništa dobro mu neće ispasti. Fuh, umorio sam se da mešam. Mislim da je dosta. Sad može da se doda brašno. Koliko je potrebno? Jao, šta se dogodilo? Zašto je brašno na meni? Unuče, treba da budeš pažljiviji. Pa bako, što više brašna, to će više ispasti vafla. I zapravo već mi je dosadilo da spremam. To je dosadno. Jao, možda i nije trebalo toliko brašna. Vratit ću nazad višak. Tako je, sad ću promešati. O, uspeo sam da napravim testo. Možda si uspeo, ali neće biti tako ukusno kao kod bake. Ovo je moj stari provereni recept. I moje unuci će se sigurno svidjeti. Testo je ispalo savršeno. Sa čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Ne treba nam šećer. Bolje da uzmem tikvice. To je baš zdravo povrće. Naredat ću ga. Potrebna je cela tikvica da bih napravila dobro gusto testo. Dodat ću jaja, kao i za obične vafle. A sad ću dodati brašno i zamesiti zdravo testo od tikvice. Jao, kako to ružno izgleda. Kako zdrava hrana može da izgleda ružno? Bako, samo pogledajte ovu prelepu zelenu boju. Testo je gotovo. Može da se sipa u aparat za vafle i meriti vreme. Eto, staje samo da sačekam. Kakva različita jela su ispala kod naših junaka. A kod bake je već sve spremno. I kod mene također. Znam šta treba da uradim. Ukrasit ću jelo sirupom od pravih jagoda. Ovako. I sedit ću sok od jagode direktno na vaflu. Nešto nedostaje. O, znam, napravit ću lepo jedro od vafle i ukrasit ću ga šlagom. A sad mogu staviti celu jagodu. I dodati borovnicu. Ispalo odlično. Zašto nešto izmišljati? Sve što je potrebno za najukusnije vafle,
To je javorov sirup i komadić putera od ozgo. Vreme je da vadim vafle. Zelene je boje zdravlja. Nedostaje lepa dekoracija. Gotovo, može da se proba. Ove vafle izgledaju baš onako kako sam htjela. Ali kakav je to neobični film? Fuj, ljusko ljeda. Treba da budeš pažljiviji dok spremaš. Ovo šta je zelene boje? I neka trava od ozgo. U redu, probat ću malo. Jao, ukus je odvratan. Šta da očekujemo od ove vafle? Izgleda obično. Prelepo se seče i ukusno miriše. Oduševljena sam. Jao, baš ukusno. Biram ovu vaflu kao pobednika. Da, to je moja vafla. Baka je spremala. Dakle, koje će jelo da bude sljedeće? Wow, sushi! I domen! Šta je to? Ne znam kako to da spremam. Obožavam sushi! Prvo treba skuvati pirinač, posebnom metodom. Znam i ja da skuvam pirinač. Fuj, pirinač je tako mrzak. Sigurno mi neće trebati. Bato Tom ima svoj lični recept. Bolje da napravim slatki sushi ili slatko-kiseli. Da, to bi bila savršena kombinacija. Prvo ću uzeti ovi slatko-kisele trake. Na njih ću namazati šlag. A sad ću staviti gumene medvediće po celoj dužini trake. I umotat ću to sve. Jao, kako su ispali veliki šareni. Jeste li videli ikada ovakvi sushi? Dodat ću još od ozgo čokoladni sos. I to je to. Najbolji sushi od šefa Toma su spremni. Šta? Ko je rekao šef? Šef sam ovde ja. A to nisu pravi sushi, Tome. To je to, pirinač je spreman. Može da se naspe u činiju. Tako će biti lakše praviti sushi. Sada treba uzeti list nori i seći ga na pola. Za klasične suše se koristi avokado. Treba da izvadim koščicu i da očistim od kože. Ne razumem. Nešto kod bake ne ide kako treba. Ovde radi profesionalac, bako. Sada avokado treba tanko seći da bi ga stavila u sushi zajedno sa pirinčom. Skoro sam uspela. Dalje stavljam list nori, a od ozgo sipam malo pirinča. Stavljati pirinač treba na kraj. Tako će biti udobnije zavrnuti rolnu. A sad ću dodati sir koji se zove Filadelfija. I dodat ću tanko isečeni avokado. Pažljivo ću zavrnuti to sve u rolnu. A sad treba iseći ribu. Komadiće ću staviti od ozgo na zamotani sushi. Ostalo još malo. Još bukvalno par koraka. A sad mogu da isečem sushi na komadiće i lepo ih servirati na tanjiru. Evo, set sushi je spreman. Lepo i ukusno. Jao. Baka, ne može da pravite vaše rolnice. Ne drže oblik. O, smislila sam nešto. Zato mi treba krastavac. Iseći ću sredinu i staviti safil u njega. Krastavac će sigurno držati svoj oblik. Takvo jelo nije samo ukusno, već i zdravo. Iseći ću ga na krugove. Ove ružne rolnice ćemo skloniti. I staviti neobičan sushi od krastavca. Baka je veoma ponosna na sebe. Sad je sve spremno i može se probati. A sad probaj, mala Kate, sve što su za tebe spremili. Šta je ovo? Sushi u krastavcu? Bje, to neću jesti. Wow, ovo izgleda idealno. I ukus je također dobar. Odlično jelo. Kako veliki i lepi sushi. Jedva mi staje usta. Joj, veoma su ukusni. To je pobedničko jelo. To je moj recept. Znao sam da će se seki svidjeti. Spremite mi žele u flaši. O, važi. Joj, prvi put ovo vidim. Dogovoreno. Da vidimo šta imam. Kola je baš ona što mi treba. Gledajte kako mogu. Baš je cool, zar ne? Obožavam kolu. Mogu i bez ruku je piti. I jao, sad će nešto biti. O ne, nemoj. U pomoć. Nešto mi nije dobro. Kakav smrad. Izvinjavam se, nisam htjela. U redu, vreme je da sipam Skittles bombone. To voli svako dete.
O, imam još i javorov sirup. I njega ću dodati. Što slađe, to je bolje. Zatvaram poklopac. I tresem flašicu. Ups, poklopac se zalepio zbog sirupa. Prokletstvo, pomozite mi. Hajde, otvori se, još malo. A... Dušo, je li sve u redu? Jeste. Oho, sirup se zalepio za moje nokte, ali flašić će se sad sigurno otvoriti. Ajoj. Upropastit ćeš manikir. Nema veze, najvažnije sad nahraniti dete. Napravit ću žele od kole uz pomoć spreja za zamrzavanje. Da vidimo. Savršeno. Jao, baka, jesi li zaspala? Imamo izazov. Vidiš šta sam smislila. Mislim da je to previše. Lakše uzeti džem ili med. Ipak ću izabrati med. Samo ću zalediti ovo i to je to. Šta, samo med? Mislite da će to iznenaditi dete? Da vidimo šta si ti smislila. Ja ću uzeti kolu, kao što je i tražila mala. Šef također može da pravi trikove. Sipat ću kolu u tiganj i dodati žele medvediće. A da bih dobila žele, treba mi želatin. Dobro je što ga uvijek imam pri ruci. Sad to sve treba dobro promešati i sipati nazad u flašu. Ćao, čao! Da, tako je mnogo zgodnije. Pa, to je to, žele je skoro spremno. Izgleda baš privlačno. Oduševljena sam. Flaša je puna, sad je treba zalediti. Ovo je moj najnoviji uređaj. Super friz. Sekunda i žele je spremno. Wow! Bravo, šefe! Pa hvala vam. I vi mislite da je to savršeno? Slažem se. Ne zaboravite na med. Jao, tačno. Hvala što si me podsjetila. I on je spreman. Jao, dlanovi mi se smrzavaju. Kako hladno. What? Šta da radim? Ne osjećam ruke. Tako je mnogo bolje. Baka je u redu. I završili smo. Oho, koliko hrane. Ne znam odakle da počnem. Joj, kako slatko. Rešeno, ovo ću prvo pojesti. Ćao, medo. Šta si mi doneo? Žele od meda? Cool. To bi trebalo da bude slatko i ukusno. Nije loše. Wow, moja omiljena kola. A šta je unutra? Zanimljivo. Rado ću probati to. Joj, teško se istiska, ali izgleda ekstra. Sviđa mi se. To je veoma ukusno. Hvala, šefe. Šta je ostalo? O, žele od sestre. Wow, vidim bombone. Izgleda prelepo. Neverovatno. Super. To je najbolje žele koje sam ikad jela. Sestre, pobedila. Kako to? To, hvala. Bravo, unuko. Sljedeće jelo su vafle. Odličan izbor. A šta? Aha, jasno. Nemam pojma kako se spremaju. Da biste napravili testo za vafle, morate uzeti brašno, jaje i maslac. Tako je. A sad ću dodati šećer i mlijeko. Odlično. A gdje je moja mutilica? Sad će baka pokazati kako se to radi. A gledajte kako sam brza. Ovo, stvarno? Jesi vidjela kako mogu? Svaka čast, bako. Ma nemate vi pojma. Zar nije lakše umutiti sve mikserom? Snagu treba čuvati. I koristiti fantaziju. Ja već imam dobru ideju. Napravit ću šarene vafle za dete. Ovo testo će postati crveno, ovo žuto, zeleno i plavo. A nemojte se džabe truditi, ja ću svakako pobediti. To ćemo još vidjeti. Ne razumijem zašto se toliko trudite. O, mogu dodati Nutelu, onda ću sigurno pobediti. Niko osim mene se nije setio toga. Nutelu vole svi. Dok se oni tamo raspravljaju, ja ću već napraviti vaflu. Joj, vruće, ali tako mirisna. Baš mi se jede.
Ne mogu da odolim. Cool, ja sam genijalna. To je jako ukusno. Čekaj, a šta će dete jesti? O, jao da, pa nema veze, sad ću još spremiti. Samo ne moja ponovo pojesti. Kod mene sve pod kontrolom. Joj, kako lepo miriše. Aha. Pobeda će biti moje, 100%. Ma kako da ne, moja vafla je mnogo lepša. Jeste je videli? Svaka mi čast. A baka je svakako najbolja. Jao, šta to radiš? O, to je preukusno. Izvini, sestro, ali ne mogu da stanem. A šta je? Zapravo imamo izazov. A pa šta, nisam kriva. Nemojte se ljutiti, spremit ću još vafla. Eto, vidite? Jao, a gde je testo? Prokletstvo, nema više. Kako to? Šta sad da radim? Znam. Imam instant rezance u rancu. Spremit ću vaflu od njih. Treba samo sipati kipuću vodu. I sačekati malo. To je to. Ostalo ću uraditi pegla za vafle. Odlično. A ja ću umeđu vremenu pojesti višak. To je predobro. Koliko možeš da jedeš? Strašno. Moja savršena vafla je već spremna. Ispalo je ekstra. Preseći ću je na dva dela. Neka bude duga. A oblake ću napraviti od šlaga. Super. Ukrasit ću sve šarenim konfetama. I to je to. Ispalo je zaista mnogo lepo. Ali baka ima svoju tajnu. Sladoled Baskin Robbins. I jagode. I prah. Da, sva deca to vole. Svaka mi čast. Zanimljivo. Bravo, baka. Moram i ja da se potrudim. Šta da smislim? O, znam. Posuću vaflu sirom. Ovako. Ajoj, apči. Joj, ušlo mi je to u nos. A golica me. Je li sve u redu? Sva si se isprljala, moraš da paziš. Ma daj, dešava se. Eto vidiš, lice mi je već čisto. A ruke ću polizati. Ukusno. Ajoj. Hoćete možda da probate? Neka hvala. Pa dobro, završili smo. O, vafle od rezanaca. Baš neobično. Ovo nikad nisam jela. Hrskavo, ali nije uopšte lepo. Fuj, neću to jesti. Šteta. Wow, šarene vafle. Njam, njam, lepota. Cool, baš mi se sviđa. Baš ti hvala. Opa, vafle sa sladoledom. Savršena kombinacija. To su jagode. Jedva čekam da probam. Wow! Bože, to je ludo ukusno. Želim još. Bako, pobedila si. Čestitam. To, svaka mi čast. Jede mi se ovakav medenjak. Neka bude lep i sladak. Hajde, krenite. To nije teško za mene. Okay. O da, uradit ću to. Dakle, treba mi ovo i ovo. Deda, pogledaj. Šta već? Spreman sam. O, dakle, da počnem. Yeah! Dakle, počinjem da spremam svoje jelo. Treba mi med. Zagreću ga. Tako je bolje. Naravno, treba dodati šećer. I cimet. Tako će biti još slađi i ukusnije. Sve ću sipati u šerpu i promešati. Napravila sam odlično testo za medenjake. Moram isključiti. Još malo sastojka. Ulje. E, sad je sigurno dobro. Okay. Ali, nedostaje jaja. Mislim da će dva biti dovoljno. Tako je. A sada brašno. Sipat ću ga pravo u šerpu. Sad sve to mešam.
Da, to će biti odlično jelo. A šta ovi amateri rade? Zanimljivo. Ja počinjam. Treba mi mikser. Jau, sva sam u brašnu. Kako se to dogodilo? Treba sve raditi polako. Uzet ću dasku i papir. I sad ću razvaljati testo. Svaka mi čast. Napravila sam odlično testo. Razvaljat ću ga ovom oklagijom. I stavit ću još jedan papir gore. Testo mora biti ravno. Skoro sam završila. Ostalo još malo. Sad mi treba kalup. Moje medenjake će biti u obliku malih čoveka. Napravila sam divne medenjake. To je to. Sad ih treba samo staviti na pleh i ispeći. Sad ću to uraditi. A gdje je rerna? Već je zagrejena. Stavit ću dole. Gotovo, idem da odmaram. Završila sam. A šta je kod vas, deda? To je moje testo. Divno je. Šta ide dalje? Tačno, uzet ću ove alate. Trebaće mi. A još mi trebaju markeri u boji. Sad ću. Joj, kakav oštar. Kakav sam baksuz. Jadni deda. Ako duvati, bit će lakše. Gotovo, prošlo je. A ti mi trebaš, evo zašta. Napravit ću takav krug i ocrtat ću ga crnom bojom. Ovako da se bolje vidi. Sad treba izmeriti to s felenirom. Ovo je detalj za moj medenjak. Još malo. Napravit ću genijalan geometrijski medenjak. Sad ću sve to odvojiti lopaticom. Prvo jedan detalj, onda drugi. Pažljivo ću sve iseći i ne smijem zaboraviti na krug. To će izgledati mnogo dobro. Skidam višak. Šta će mi to? Sad ću sve to staviti na pleh i ispeći odvojeno. Idem ja. U rerni se već nešto peče, ali nema veze. Ima dovoljno mjesta iza mene. Svaka mi čast. Ja sam napravila kuglice od testa. Sve je spremno. A sad ću obojiti ih. Napravit ću testo različitih boja. Prvo je narandžasta. A neka bude ovaj. Sad ostale boje. Ovdje treba crvena. Hej, izlazi. Šta je bilo? Ups, šta sam uradila? Svo lice mi u boji? Što sam tako smotana? O, ko je to? Neko crveno čudovište. To je obična boja, sad ću sve obrisati. A vidi. Lili, jesi li to ti? Da, jesi li me sad prepoznao? Jesam. E, sad malo crvene boje. Tako je bolje. Sad ću napraviti kobasicu od zelenog komada testa. Uzet ću sve. Imat ću dugu od medenjaka. Biće lepa i veoma ukusna. Sad ću formirati ceo obojeni komad testa. Dobro mi ide. Treba ga podeliti. Napravit ću nekoliko lepih okruglih medenjaka. I još jedan. Sve će biti različiti. Odlično je ispalo, ali nedostaje malo sjaja. O, da, to je neka magija. O, baš lepo. Stavit ću to sve na pleh i idem da zagrejem svoje divne medenjake. Sad ću staviti u rernu. Eto, ostalo je malo sačekati. Awesome! Mislim da su moje medenjake već spremne. Idem da vidim. Da, spremni su. Kakva lepota. Kakav miris. Sad ih treba ukrasiti. Nacrtat ću slatke face. Odlično. Sviđa mi se. Ja sam najbolja.
A ja sam napravio medenjak budućnosti. Ostaje da stavim poklopac. To je to, medenjak rakete spreman. Malo slatkiša neće škoditi jer moram napraviti lep prozor. Sad možemo ići u svemir. Kakav miris? Jau, kako vruće! Ali mnogo ukusno! Awesome! Završili smo! O, kako je sve lepo! Svaka čast! Probat ću prvo ovog džumbirka! Smešan je! Kako hrska! Super! Mnogo lep! A sad ću probati ovu raketu! Oho, leti! A kakav je ukus? Pa, nije nešto. Moglo je biti bolje. Jao, ovi kolači izgledaju ekstra. Mnogo mi se sviđaju. Jedva čekam da probam. Baš su mekani. A nisu loši. Koje jelo izabrati? Znam. Napravit ću izbor zatvorenih očiju. Evo pobednika. Poješću još malo. To, baš mi je drago što si mene izabrala. Bravo. Jede mi se pasta, ali spremite nešto zanimljivo. Hoću, draga. Šta sedite, vreme je krenulo? Iznenadit ću te. Ne znam da spremam pastu. U školi sam najbolje znao hemiju. Spreman sam. Spremit ću jelo uz pomoć brenera. Treba ugasiti šibicu. Joj, vruće. Moj prsti. Sad ću uzeti ovu epruvetu i zagreti njen sadržaj. Treba još nešto uraditi. Tako je. Zašto to radim? Umočit ću ovo ovde. I napunit ću ceo špric zelenom bojom. Da, moja pasta će biti u boji. Sada to treba ohladiti. Da, i stavljam na tanjir. Odlično, svaka mi čast. Za sad sve ide kako treba. Doviđenja. A sada plava boja. O da. A ja ću početi da radim sa kupusom. Lep crven. Neću praviti pastu od kupusa, ali imam svoje kuvarske tajne. Treba ga staviti u šerpu. Napravit ću veoma neobičnu i ukusnu pastu. Ali da bih to uradila, moj crveni kupus mora da se skuva. Šta se tamo dešava? Moj plavi rezanac je spreman. Veoma lep i ukusan. Dakle, ti mi više ne trebaš. Sad žugo. Šta ja da radim? Znam, uzet ću čašu i sipat ću u nju ove smešne rezance. Sipat ću što više. Napunit ću celu šolju. A sad mi treba čajnik. Sipat ću vodu ovako. A sad ću to staviti u mikrotalasnu na kratko. Treba sačekati samo nekoliko minuta. To je to, skoro sam završila. Šta? Tako jednostavno. A šta je kod tebe? Kupus je spreman. Odradio je svoje. Sad ću ga izvaditi. E, sad ću uzeti belu pastu i obojiti je. Zanima vas kako? Naravno, uz pomoć soka od kupusa koji sam kuvala. Sad će pasta promeniti boju, a vidjet ćete. To je to, može se vaditi. Neverovatna boja. Upravo takvu sam htjela. Svaka mi čast. Moja lepa plava pasta je skoro spremna. Ali to nije sve. Treba mi limun. Iseći ću limun na pola i iscedit ću sok. Wow, dobila sam roze boju. Tako sam ih htjela. Sad ću dodati malo konfeta za ukras. O, da. Izgleda divno. Ovo će biti pasta za jednoroge. Stavit ću ovu figuricu. To je to. Moje jelo je spremno. Kako je to moguće? Prvi put vidim to. Pa, nemate vi pojma. O, moje jelo je također spremno. Servirat ću ga na tanjiru i narendaću malo sira gore. Joj, čih! Ups, sva
Pa sam se isprljala u tom prahu. Okay. Dobro, nema veze. Moje jelo izgleda odlično. Ali to nije sve. Treba mi još boje u prahu. Pitam se kakav miris ima. Pa što je to bre? Zašto stalno kijam? Treba to sipati na pastu. Žuta je spremna. Jao, tako si smešna. Sva si u šarenim mrljama. To nije smešno. Deda, ne omete me. Još nisam završila. Moram promešati svoje jelo. O da, sviđa mi se. Završio sam. Oj, Visto, možeš probati. Sva jela izgledaju predobro, ali prvo ću probati ovu pastu. Ukusno. Super, sviđa mi se. Drago mi je što ti se dopalo. Amen. O, kakva je to pasta za jednoroge? Probat ću. Zanimljiv ukus. Sviđa mi se. Bravo. Okay. Znala sam da će ti se dopasti. A šta je ovo? O, kako se razvlači. Lijepo. Baš volim sir. Jelo je odlično. Svaka čast. Dakle, šta da izaberem? Ovo jelo je najbolje. Jesam li ja pobedio? Da, dede, najbolje.